E da ste ljudi, dobrodošli još jednu epizodu GTA 5, ja sam u kafuli i nešto mrdam glavu s rakunom, eno ga bog da nisam mrda glavu. Meni se trese karburator bre nešto. I danas ćemo se igrati s liberatorima na veoma visokim mestima. Odi vamo! Doviđenja, bog da ne. 56 krugova, jao sunce ti poljubim. Otko znaš da je 6 krugova? Opisalo na početku. Možda je 7? Jao, nemoj da padneš bre, tek smo krenuli. A daj bre, šta sviraš, pucaj. Ne sviram nego, ojoj majko moja, ojoj majko moja, nisam ni checkpoint uzeo. Evo i mene. Gas, komore ove, tankovište, kako se zovu. Si pogađen. Što si, jaj je toliko. A volim ovo guzno gađanje. Guzno gađanje. I nisam pokupio nitro. Hvala zemljo. Ne. Dobro. Bogdane. A? Bogdane. Ne. Nemoj Bogdane. Bogdane. Ja sam mislio da sam uzao rakete, uzao nitro. Ne bre, udario sam u gas tank ono govno. A si vidio kako sam otis u pravo sa ćoškom? Vidi mi sada! Ja bre! Šta su ovo sabotaže neke? Ali kako sam uzao nitro mjesto rakete? Kako si je zlatao se? Ja gledam da te pogodim, samo ode pravo auto. Čujem rakete, Bogdane, šta gađaš to? Moram bre malo, pa pobegao si mi. Tebi nije jasno koliko je meni ovo zabavna mapa. Al dobra je brate, s ovim liberatorima. S ovim liberatorima i ovim zamkama. Ukri bre majku ti, opa! Džuks! Ne bre! Nemoj. Pa pol ti! Kako nema rakete? Ne mere, opa! Ne Bogdan! Vidi u rikvrc vozim, ne, daj gas, rakun, daj gas. A da li može? U rikverc ovo da se preskoči. Teško, ako imaš nitro, teško. Zamisli u rikverc. Op, i nisam uspeo. Evo mi za tebe. Bogdane. Evo ga Cuko. Cuko. Njet. Promašio si. Njet, mam kebal, idi na huj. Ne. Ajde bre, eksplodiraj više. Jao, nejako... Haa, lacirao sam te preko lado! A kako nisi natrčao ni na jednu bombu što sam postavio? Zato što sam profesionalac. Brati, ne znam našto najjaši neki broj, stalno mi se dižu kola levo desno. A ima ono nešto eksplozivni, one mali tenkići. Mamicu im pokvareno, stalno me podigne sa cevčicom. Sa cevčicom. Čevčičica. A mamicu ti bre, tvoju decaš u vodu. Oj brajo moj, na nešto sam se uhvatio. Koji je ovo krug, Luka? 100.000 ti. Majko moja, ne zovi me sada. Jao, ne bude da padneš, drž se liberatoru, lepotice moja mala. Džinovska. Koliko ovo konja ima bre? Milion. Jednog ima sigurno unutra, za ostalo ne znamo. Ja sam rakon, ja nisam konj, rasisto jedan. Pa nisam ja konj, ja sam veprić. Onaj mladi, debeljuškasti onaj. Ubojnica, kako ga zovu? Danas ćemo prepoznavati životinje sa Bogdanom. Prva životinja, ubojnica. Druga, mungos. Ja, otišao sam na krov kod nekih ljudi. Neka, kažem dobar den i bacim 200 grama kafe. Pečuroš ti ni kažu koji je ovo ludak sa... Jao majko, ne! Ovo je krug 606, jebem ti neđelju koliko ovo duga trka. A lepo sam ti ja rekao Luka, sa ovim kolima ne treba da se trkamo. Sa ovim kolima treba preživljavati. Zamisli u realnom životu ovo, zategneš kroz Beograd malo, provoziš to. Pa brate, ti ne možeš ovo da voziš kroz Beograd. Pa kako ne možeš preko kola, preko svega? Pa dobro, ako hoćeš, tako može. Pa narod izlasti neku čtice. Kaže, pazite, ide baba ljuta i nema kočnice. Nema kočnice. A napišeš na šoferci, nema kočnice. Kaže, gazim ljuto. Ne, ali zamisli, znaš koliki je točak ovo, brate? Pa brate, točak, pa kod tvoj stomak? Pa malo manje, ali.
Nije baš toliki, ali do. Da, ali dobro. Paj sad, paj sad. Op! Jao, jebem ti. Prekasno. Ali sva... E, upao sam tri put u bazen, brate, u ovoj partiji. U kakav bazen? U... O, narod se dole kupa, piju limonade, ja sam... Daj, brate! A? Hoću da iskočim iz auta i da skočim u checkpoint, ali ne ide nešto. Sada! Puj, jebem ti, nisam mogao da iskočem. Eme ga! Neće biti DNF danas! A neću, bre. Vidi ga, ljubi ga majka. Kaki sam le, bre, ko šarplaninac. Da tapšeš. Bravo, budalo. Bravo, budalo. Taši, taši, banana, i uzrela banana. I'm back in black. Ja sam Pinkić. Zašto voliš toliko tu pink praseću boju? A volim, bre, a šta se ovo klati, bre, kod tebe? Ko je? A nešto mi še vrda auto, bre! Opa, vidi ga uzeo turbo start. Jesam ga uhvatio jednom u životu? Jes. Kuku, lele, i ja uhvatio turbo start. Čestitam, Bogdane, kako se osjećaš? Opa, dobro. Opa, dobro. Op, malo se utopilo, ali zdravo je to, farbao sam, mislim, očistio sam malo auto. Malo da ti ispravim, jel može? Alo, bre, miran, serbo. Ne, guranje, ne! Serbijane! Serbo! Serbijane! I šta sad, ja ne mogu da skočim tamo. Nisam ja uspeo. E, odavde može. Jesi uspeo? Ma de bre, evo mi za tebe. Aha. Gledam ti u zadnju tablicu. Uspeo sam. Brate, ovaj auto mnogo lepše izgleda ovako kad ga voziš, mislim, kad ga imaš, nego kad ono gledaš na slikama. Pa, od pozadije je lepši, a od napred malo buđoni. Malo. Ma, onako blago buđavo, ono, kreće buđa, posle trećeg dana, ono. Opa, otkud? Surprise, motherfucker! Ti! Otkud ti, sunce, ti poljubim? Leteća pink boja ima moći. Leteći Bogdan je, bem ti zemlju. Pazi ovaj narod da ne izgine vuda, bre, po plaži. Pa ti sa tvojim pinkićom možeš da ih pobiješ lako. Opa, da idemo. Opa, evo, table, dobre. Pazi, bavlan, bavlan, o, udari čovjeka, jebem ti zemlju, mrš bre tamo, idi u bavlan. Al' ko je stavio bre ove drva po plaži? Neki drvoseče. Da se griju ljudi kad je zima. Jest, spremaju se za apokalipsu. U Los Angelesu kad udari zima, pa to nema gore ništa da vidiš. A tsunami kad rokne, au. Ja, najjača fora u Jagodini, stvorio se. Si video? Šta se stvorilo u Jagodini? O vrtlog, onaj od vetra. Tornado? Tornado, da. Tajne za jebove. Dobro, snimao neki, ali mali, blagi onako. Nije im odno kući, ništa nije bilo. A, to su oni dobro čuli. Pa da, možda im je malo počeo po Jagodi, tako to, ali ništa posebno. To su oni za selfie, znaš, tornado. E, tornado selfie. To su ti dobri tornado. On ti valja, on ti obere trešnje i vamo tamo, omlati kupina ako treba. I Bog da pošalje u vodu. Što si puto od pozadi, sad ćeš i ti da padneš tamo. E si ti provalio da trka nije ovaj GTA, da je trka GTA? Pa provalio sam, ali nema nigde raketa na putu. Pa to, ja samo izvadim pištolj. A nisi valjda s pištoljom pogodio? Jesam, u gumu. Kuku, majko, ja rekao neki SMG ili nešto tako. Pa ovo je ono kao machine pistol. Ja ovdje vidim neke cevi na nebu, šta je bre ovo, bože. Vodoinstalateri poleteli. Vanzemaljci došli, spustaju od ozgo govna njihova u ove reke naše. Vanzemaljci su dobri ljudi, samo da znaš, jako nisu ljudi. De su bre dobri bre. Daju neke povoljne kredite. Daju dobre kredite, veoma dobre. Šorne, kad ti on šorne zeleni kredit, sine. To, tako dobar kredit da ti i naredna dva sina otplaćuju. Al dobro, šta ima veze, sinovi su tu, mladi su pa nek rade. Upropastiš im život, moraju da rade. Al zavi se poru, mladi su pa nek rade. Da, nek otplaćuju moje dugove. A nisi valjda pobedio. Opa, pobeda. Ne! Ne, i ubije čoveka. Tira!
radi selfie tu? Gle sad ovo. Dobit ćeš DNF koliko ih gaziš. Opet ovo, taši tanan. Bravo. Ali usporeno kod deda neki. Bole me kaske. Ok ljudi, nadam se da ste svidjeli ovaj epizoda GTA 5, ako jeste ostavili like, subscribe i komentar i vidimo se vrlo uskoro, pozdrav!